Живее. Pola, jedan gutaj. Osti slabe, što si ovako funačareo? Ja što sam ovako... Ti porezi, ajde, ne zezaj. Da, pravo si. Neko ostaje to, koliko piva moje švake da ispiješ, be? Dnevno ovake? Pa... 8 do 10 flaša, ja ti kažem. Uje, ja toliko nemam voda da ispijem? Voda, ja nemam da ispijem toliko, ne zezaj, ajde. A pa da, to si upravo. Ajde. Včera me da vidiš što mi se desi. Vagam ja od pazar, već žena mi sopnala na televizor ko morš. Aj trgni se? Zar? Serija gdje? Serija gdje? Абе, тргни се! Dobro, da mašina se može reći da ne... Jedna će ti preneće mi na glava, mi se slučuješ. Ostaj to, moja na doma, što mi napravi. Dođem ja neknja doma, šećerov koji mi padna. Kako be šećerov ti padna? Ti dijabetičar ne beše? Dijabetičar, ne be dobar su jama, žena mi mnogo nervozna, da ti kažem. Lare bre, u majčina! Au, ej! Što je ova, be? Što je ova? Šećerot mi padna, be. Šećerot ti padna? Voln jedan, šećerot mi padna. Sija će ti padne šećerot. Сега kako što ti padnalo šećerot, će fatiš i će usisaš sve. Jasno? A bez žena ti ostaje. Žen? Muš u kući. Evo, žena me be posle po kafane ideš. Kako be, i ona li posala da pije, be? Ne da pije be, po mene ide, me bare, ja zabegujem. Of bre. Aj žive.